I sad ću iseći meso da vidimo kako ono izgleda. Ovdje sam pripremila pola kilograma svinjskog karea, a ovdje imam i pola kilograma svinjske plećke. I sada ću vam pokazati kako konzerviram meso u teglama. Meso presecite na komade koji mogu stati u teglu. Evo ovako. Tako ću presjeći i plećku. Meso smo pripremili, sad ćemo pripremiti mešavinu začina. Dodajem 2 kašičice soli. Dodat ću kašičicu crvene slatke mlevene paprike i bibera po ukusu. Pa ću ove začine promešati. Zatim ću meso uvaljati u začine. Inače vi možete napraviti kombinaciju začina koju vi volite. Meso sam uvaljala u začine, pripremila sam tegle i sada ću u svaku teglu staviti po par zrna bibera. Dodat ću počen belog luka. Sada u tegle stavljam meso. Vi možete napuniti teglu, ali pazite samo da na kraju možete da izvučete meso. Stavit ću po jedan list lovora. Zatim ću staviti po jednu kašičicu 9% sirćeta. I na kraju ću obrisati vrhove tegla da poklopac lepo nalegne. I na kraju ćemo tegle zatvoriti sa čistim i novim poklopcima. Ovdje sam pripremila jednu šerpu, na dno ću staviti krpu i unutra ću poređati tegle. I zatim ću sipati vodu u šerpu do visine poklopca. Šerpu sada stavljam na šporet, uključujem i sačekajte da voda proključa. Kada voda počne da ključa, smanjite samo da struji. I to sve radite ovako s poklopcem. I kuvajte 3 sata. I evo nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. I sada ću ostaviti tegle da se postepeno ohlade i prekriti se krpom, pa ćemo vidjeti posle kako je ispalo. I evo tegle su se malo prohladile i ja ću sada otvoriti jednu. I sad ćemo otvoriti teglu. Ovo je znak da je tegla dobro zatvorena. I sad ću izvaditi meso iz tegle. I sad ću iseći meso da vidimo kako ono izgleda. Meso je izuzetno ukusno, možete ga jesti samostalno ili uz salatu ili uz neki prilog koji vi volite. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!